Juče smo saznali zvanično, pre toga smo onako iz kuloara čuli da ćemo mi da grad Piro dobiti od ministarstva zaduženo za demografsku politiku. Dobijemo 10 miliona za rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet. Znate već da smo ove godine počeli da radimo tamo jedan deo, iz budžeta smo izvodili 4,5 miliona i sada imamo 12,5, znači imat ćemo 17 miliona. Hvalit će nam tu 1,2 miliona za 100% završetka tih radova, ali sam ponosan i drago mi je da ćemo ipak uspjeti da u sljedeće godine da rešimo problem čekanja deca, znači da će sva deca moći da se upišu u vrtić, znači nijedno dete neće biti ostavljeno kao sada na listi čekanja, već ćemo u tih 78 kojih ima sad biti zbrinuta u vrtiću. Moram da kažem, red je bio da se Prvomajski cvet, koji ipak važi za, i što se prostora tiče, i ambijenta za možda najlepši i najveći objekat kada je u pitanju predškolska ustanova, tamo je bilo dosta različitih problema, čak i oko struje, oko svega, bilo je pomalo i opasno, deca dolaze, tako da je bio red da se ovaj objekat konačno sredi. Delim vaše mišljenje, ja i dan danas mislim da će to nekada bio i bit će jedan od najboljih vrtića u gradu. Vrtić koji ima izuzete pogodne uslove, bezbedan je, veliki parking, veliki plac oko toga. Rešili smo imovinske odnose, pripada gradu, vrtiću, daš, naš je. Nemamo nikakve probleme i sad je na nama da ono što smo obećali i ono što smo dobili, ja se zahvaljam, koristim priliku da se hvalim ministarki Stavici Đukić-Dejanović na razumevanje koje ima pra nama i razlog zbog toga je vjerovatno i ovaj naš projekat prošao, 10 miliona. I da mi dovedemo taj vrtić u jedno stanje koje je stvarno zaslužio. Mislim da, ja sam bio tamo par puta, bio sam i pre 10 dana, mislim da po uslovima koji on raspolaže, ono je, mogu da nam pozavide, nego mnogi vrtići u Srbiji.